Mionički kraj nekada je bio poznat po stočarstvu, osim mlečnog govedarstva, farmeri su se bavili i tovom junadi. Danas se tek poneko domaćinstvo bavi tovom u sopstvenoj režiji, po pravilu manjeg broja grla ili još ređe uslužnim tovom, s obzirom na činjenicu da organizatori ove značajne delatnosti nikako ne uspevaju da stanu na noge i zatvore ciklus. To više ne radimo, samo za nas. Od naših tih teladi muških to ostavljamo za nas i to imamo možda 20-ak bikova godišnje i to je to. Pa mušku telad imamo, znači dajemo, jedan deo muške telad ide u Sjenicu i Pazar za priplodne bikove, a ostatak koje ne ispune kriterijume koji nisu od bikovskih majki idu u tov. Međutim, i Marko i Milan su poslednjih godina povećali broj krava na farmi. Naravno da nisu sva grla u proizvodnji, a u ope štale vidimo i telad koja su nedavno ugledala svetlost dana. Štalski prosek smo povećali sa nekih 5-5,5 hiljada litara pre, sad smo podigli na 6-6,5 hiljada litara. Radimo na genetici, tu imamo dobrog veterinara, inače Vladimir Čitaković. Tako da, što se toga tiče, smo u redu sa stokom. Deda je još 70. godina prošlog veka uvezao 10 grla, od toga je sve krenulo generacijama. Otac je nastavio, nastavio sam ja i postepeno broj grla je se povećavao. Sada broj se tu kreće negde oko 40 grla s namerom da proširimo. Ove godine nam je u planu da izgradnja još jednog objekta za 15 grla, znači tu će biti broj oko 50 grla. Sada u mužu imamo oko 20 grla, s tim što imamo i teladi koji piju mleko, ima grla što su u fazi zasušenja. Količina mleka je tu negde oko 400 litara, sada dnevno predajemo i mleku. Uz to što piju i telad. Štalski prosek se kreće, znači prošle godine mi je bio nekdo oko 7,5 hiljada litara, sad zbog ovog peha možda je malo manji, znači između 7 i 7,5 hiljada litara po grlu. Peh koji pominje Milan je da im je zimus zapaljen objekat u kom je bila hrana. Požar je izazvan namerno, kažu iz zavisti, tek da bi shvatili da izreka da komši crkne krava nije tek pusta izreka. Šteta je procenjena na oko 50 hiljada evra. Šteta je možda još veća kad se uzme u obzir koliko grla su pretrpela štete. Smanjena je količina mleka, kvalitet cena koje sam ja imao, u suštini ne mogu nigde ni da kupim takav kvalitet kao što je sam za sebe čovjeka sprema. Malo je tu pomogla opština i naše udruženje na čelu sa Centrom za poljoprivredu iz Lajkovca sa kojim sarađujemo i Nikolom Radulovićem. U oba domaćinstva u toku su pripreme za prolećnu setvu s obzirom na to da sami pripremaju kompletnu hranu za svoje farme. Jednako je i to što mleko već godinama predaju istoj mlekari. Što se tiče odnosa mlekare i proizvođača, tu uvek jedna strana je nezadovoljna. U ovom slučaju, bar smo mi proizvođači nezadovoljni cenom, jer uzimam u obzir da je Imlek plaća kao po evropskoj ceni mleka, međutim 36,6 moja cena mleka je, ako uzmem u obzir da je 40 euro centi u Evropskoj uniji cena mleka, onda vidimo se ko ima dobit i ko je u plusu, a ko u minusu. Sarađujemo sa Imlekom. Trenutno plaćaju oko 34,5 dinara ekstra klasu i premije imamo 7 dinara. Na ivici smo opstanka, ali šta znam, bit će valjda bolje, tako da ne znam. Nemamo nameru da proširimo za sad, ostajemo tu smo gde smo sa 25-26 krava. Ako bude neko bolje vreme, ići ćemo napred, ako ne, onda ćemo smanjivati i to je to. Jedina čista zarada što mogu da kažem je subvencije. Subvencije od 25.000 po grlu su po meni, znači neka u ovoj situaciji realna stvar. Svakako smanjenje subvencija, ne daj Bože ukidanje, dovelo bi do katastrofalnih posljedica po stočarstvu. Što se tiče podsticaja, još uvijek čekam uredbe, znači za objekat koji planiram da gradim, da li će biti ili kako će biti, to ćemo vidjeti. Ako ne bude, znači nikakvih podsticaja ću morati, znači iz svojih sredstava. Ja se nadam da ću ispuniti kriterijume koje država bude postavila da ostvarim pravo na podsticaj. Trenutno bez premije i bez subvencija nema zarade, jer
me košta litar mlijeka ovdje sa svom mojom hranom, sa mojom zemljom, mehanizacijom, bez ičijeg rada drugog, sve je naše, košta me između 32 i 33 dinara. Ja dobijam od Imleka 34,5 dinara za ekstra klasu. A ako sam nekad, ne daj Bože, u prvoj klasi, onda mi je mlijeko 30 dinara, tako da sam u minusu odmah 2-3 dinara. Ali šta znam, imamo tu premiju dokad će ostati, ako ne ostane, ne piše nam se dobro, zarada su samo subvencije i ta muška telad. Međutim, i kada su subvencije u pitanju, Marko misli da nisu pravično određene, jer svi dobijaju isto, ali nemaju svi iste uslove proizvodnje. Išli smo u školu svi, u osnovnu školu, i učili smo iz geografije da se teren deli na ravničarski, brdsko-planinski, planinski deo. Toga više nema nigde. Za nas je subvencija ista kao za Vojvođane. Sve je isto, a zemlja je peta, šesta klasa, a Vojvodina prva, druga klasa. Tako da to je nemerljivo. Mi se mučimo i sa stajnjakom izvlačimo, oni svoju zemlju uništavaju sa njihovim veštačkim đubrivima i tako dalje. Niko se ne muči od njih. 80% su ratari, nisu stočari, nisu ništa. Subvencije i sve ostalo im je ostalo isto kao za nas ovdje. Brdsko-planinski teren. Tako da stvarno ne znam šta misli ova vlada i država s nama i da li ima neko uopšte tu da razmišlja o stočarima, o... ne znam, stvarno ne znam. Naš sagovornik tvrdi da su njegov deda i otac imali veće državne podsticaje pre 30 i 40 godina kao brdsko-planinski kraj i da je država tada o tome vodila računa. Trenutno oba farmera čekaju otvaranje IPART programa jer bi želeli da zanove mehanizaciju i nadaju se da će od jeseni biti u prilici da to i učine. Još uvijek se bore, opstaju i što najbitnije nadaju. A ako bolji dani za ove mlade ljude ne stignu, pitanje je šta će biti sa selima za koja svi znamo da, kako se to već kaže, odumiru.